Na dnevnom redu izborne Skupštine Saveza samostalnih sindikata Srbije za grad Pirot i opštine Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad našla se nekoliko tačaka, pored izbora članova radnih tela i tačke koje se tiču dosadašnjeg rada Saveza. Kako je za PIK kanal izjavio Rodoljub Ćirić, predsednik, članovi Skupštine usvojili su izveštaj o radu Saveza za opštine Pirot, Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad za period od 2015. do 2020. godine, kao i izveštaj nadzornog odbora o finansijskom poslovanju Saveza. Ovaj period bio je i više nego težak za sindikaliste, kaže Ćirić. Došao sam u najteže vreme, u vreme kada je počela privatizacija po najnovijem zakonu o privatizaciji. Mi u Savezu smo bili za privatizaciju, ali za privatizaciju koja će doneti boljitak i zaposlenima. Naprotiv, dobili smo osiromašene radnike i opljačkanu imovinu. Takođe, to je period svetske ekonomske krize, sada u ovom periodu finansijske konsolidacije. Ja lično kao predsednik Saveza sam zadovoljan sa onim što sam radio, ali konačnu ocenu o tome smatram da treba da da članstvo. Postići rezultate u sindikatu nije lako, ali održati ga i trajati je još teže. Mi trajemo i ja to smatram mojim najvećim uspehom. Članovi su usvojili i pravila i program aktivnosti Saveza za predstojeći mandatni period od 2020. do 2025. godine. I tokom narednih godina biće posla za sindikaliste, kaže Ćirić, kako u domenu ostvarivanja radničkih prava, tako i kada je nastavak privatizacije u pitanju. Uslovi u kojima će raditi Savez samostalnih sindikata za grad Pirot i opštine Bela Palanka i Babušnica nameću program. Znači, to će, teško je dati program za narednih 5 godina, ali problemi koji se javljaju diktiraće i šta će Savez samostalnih sindikata u narednom periodu raditi. Normalno je da ćemo posebnu pažnju posvetiti razvoju socijalnog dijaloga. Kao što je poznato, mi smo krajem 2018. formirali Socijalno-ekonomski savet grada Pirota, ali još uvek nemamo Socijalno-ekonomski savet na nivou opština gde imamo povereništva. Posebna pažnja će takođe biti posvećena i nastavku procesa privatizacije, jer neki smatraju da je proces privatizacije završen, ja smatram naprotiv da nije završen. Očekuje nas privatizacija najveće kompanije, kompanije AD Tigar, očekuje nas privatizacija javno-komunalnih preduzeća. Tu mora sindikat da bude aktivan i da uzme aktivno učešće u smislu praćenja ugovorenih obaveza od strane poslodavaca, odnosno privatnih preduzetnika koji budu privatizovali i kompaniju AD Tigar i neka od javnih preduzeća. Nakon podnošenja predloga i utvrđivanja liste kandidata za novog predsednika Saveza, izabran je Jovan Mijalković, dosadašnji predsednik Saveza samostalnog sindikata Tigar Tajersa. Imenovani su i delegati za 16. kongres Saveza samostalnih sindikata Srbije, a doneta je i odluka o predlaganju kandidata za nosioce funkcija u Savezu samostalnih sindikata Srbije.